Daješ feedback, reči koje grade, ne ruše. Zastani, zatvori oči, duboko udahni svetlo i jasnoću. A kroz izdah oslobodi strah, nesigurnosti, pritisak, distrakcije. Udah svetla i izdah svega što ti više ne služi. Sediš naspram čoveka, osjećaš gde je, ko je i šta želi. Želiš mu dobro, želiš joj dobro. Ispred tebe na mentalnom ekranu su jasne poruke na 3 nivoa. Situacija, veoma specifična. Ponašanje osobe, veoma konkretno. I impakt koji je ponašanje u datoj situaciji imalo. Vidiš čoveka, jasno i jasno vidiš gde je bio, šta je radio i zašto je to dobro ili ne. Izgovaraš jasne poruke sa namerom da čine dobro u miru i siguran u sebe, sigurna u sebe. Daješ dar znanja. Osoba ga prima na način koji je za njeno najveće dobro. Nema vatre, nema zgužvanih osjećanja. Samo lakoća iz želje da sve bude dobro i bolje. Udahni svetlo i izdahni sve distrakcije. Mirna si, miran si. Želiš dobro, vidiš osobu, vidiš je, bit će dobro. I tako jeste.